Dobrodošli u moju kuhinju, ovdje vaša Jeca Svaštarica, sve vas ljubim i pozdravljam. Hoću danas za vas da spremim jedan fantastičan recept, to je piletina sa povrćem u kremastom sosu. Ovaj recept je jednostavan, ukusan, cijela porodica ga voli i stvarno može da se služi uz pirinač, testeninu ili uz krompir, kako god volite. Ovdje imam, kao što vidite, povrće, iseckat ćemo ga sitno, meso sam već iseckala, to je pileće belo meso i dodat ćemo tu još neke začine, to ćete vidjeti tokom recepta kako budem pravila ovo jelo. Želim samo da sve vas pozovem, ukoliko još niste, da se prijavite na moj kanal klikom na dugme prati i ako želite da dobijete neki moj novi video recept, stisnite pored toga zvono i tada ćete dobiti obaveštenje o svakom mom novom druženju sa vama. Sada idemo na posao. Prvo seckamo povrće. U šerpu smo sipali 4 kašike ulja, stavili smo naseckani crni i beli luk. Sada ćemo to posoliti sa 1 kafenom kašičicom i ostaviti da se luk lagano uprži. Kada nam se luk lagano upržio, dodamo svo naseckano povrće. Ostavit ćemo da nam se povrće malo izdinsta i da pusti svoje sokove. Posle 5 minuta u dinstano povrće dodajemo naseckanu piletinu. Ovdje imam 500 grama pilećeg belog mesa. Sada ćemo polako dodavati i začine. Prvo ćemo staviti 1 kafenu kašičicu suvog začina. Stavit ćemo pola kašičice bibera i začin za piletinu. Ukoliko nemate, nemojte stavljati. U ovo jelo možete dodati i kurkumu, ako volite. Za kraj ću dodati 1 kašičicu, boga mi malo ovako poveću, senfa. Sve ćemo ovo lepo sjediniti i ostaviti još nekih par minuta da nam se piletina lepo izdinsta sa ovim povrćem. Već je sada ovo prelepo, vidite kako su lepe boje. Posle kad napravimo još naš kremasti beli sos, pa prelijemo ovu piletinu, ima da bude pravo jedno gurmansko lepo jelo. Nam se piletina i povrće lagano dinstaju. U drugu šerpu smo stavili 100 grama margarina. Sačekat ćemo da se otopi i onda ćemo tu dodati 2 supene kašike brašna. Dodajemo brašno, lagano mešamo da se ne naprave grudvice, ostavit ćemo da se malo uprži i posle dodajemo 500 ml mleka. Pravimo onaj klasičan bešamel sos. Ovaj sos kad nam se zgusne, dodat ćemo 200 ml neutralne pavlake. Dodajemo 200 ml neutralne pavlake i u ovaj sos nećemo dodavati začine, zato što smo dovoljno solili piletinu i povrće. U posudu prvo sipamo piletinu sa povrćem. Sve ćemo lepo rasporediti. Rernu smo uključili na 180 stepeni i ona nam se polako zagreva. Preko piletine lagano sipamo naš bešamel sos. Jelo malo potresemo i nosimo u rernu da se peče 30 minuta. Posle 30 minuta jelo je gotovo. Sada ćemo preko staviti
još 200 grama narendanog kačkavalja ili nekog tvrdog sira i bacit ćemo u rernu da se dopeče nekih još 5 minuta. Ja ću dodati još malo od gore suvog vlašca da poboljša ukus ovom divnom jelu. Evo, dragi moji, piletina sa povrćem u kremastom sosu je gotova. Vidite kako lepo izgleda, dobila je lepu rumenu boju. Ovo je stvarno jedan odličan ručak za cijelu porodicu. Eto, toliko za danas od mene. Nadam se da vam se recept dopao. Ako jeste, vi mi ostavite like i komentar. Podelite ga sa svojim prijateljima, obavezno ga probajte, preporučujem ga od srca. Nećete se pokajati, a mi se vidimo u nekom sledećem videu, u nekom novom video receptu. Do tada, sve vas ljubi i pozdravlja, vaša Ljeca Svaštarica. Ćao svima!